sam ja toliki seljak, a imam 30 godina, brate. Nikad si ti ne smijeti. O šta te je briga, brate? Živiš ko kraljica, brate. Meni je zanimljivo, pa ne bi bilo stvarno mi. LM! Kao što se sećate, ovo je torbica koju je moja žena izabrala, koju je dobila u Milanu, kad su bili prvi put, ali je moja žena dobila ozbiljan hejt zbog ove torbice. Ljudi su rekli da nema stila, da je ovo ono outdated torbica, da se ovo nosilo ko zna kad, da ovo nije klasik za stalno, nego ovo je onako demode. Ako mogu tako kažem, ovo je ozbiljan demode. Jel' tako? Okej. Zato što je moja žena dobila hejt za torbicu, pa znate šta smo morali da uradimo? Da uzmemo još jednu torbicu. GG, daj torbicu, ne tamo. U ovom džaku. Pazi sad ovo. Promenili smo brand. Okej, promenili smo brand. Koliko je koštala ova torbica? Jedno 2500 evra, mislim da je bilo. Ovo je oko 2500. Da, trebalo je cene da govorimo. Ne znam, stvarno. Zato što to onako baš naljuti narod. I onda baš vređaju. Nemojte da vređate previše ovaj put. Da, ovo je oko 2500. Ali sa parama unutra, onim koji si dobila, onda još više para. Promenili smo brand. Ajde, prema što počeo s torbicom, da, narukvica. Ljudi, evo sad da vidite narukvicu lepo, pokri facu. Šta kažete na narukvicu? Vidite kako je, vidite kako ludački izgleda. Sad, svi mi kažu da je malo pederski, malo je gej ova narukvica. Pinky mi je rekao da je gej, drugari su mi rekli da je gej, brat mi je rekao da je gej, baš onako većina ljudi rekla da je gej. Šta je, nisu svi drugari, neki drugari. Sad, ljudi, da li je gej? Stavi glasanje, Mile. Da vidimo da li... A ne, Mile nije moderator. Kako sam se slomila. Sad ćemo i o tome pričati. Polako, bre, nemoj da... Ne gledam, malo nemoj da juriš, brate, ti, da budeš u centru pažnje, brate. Tako da vidimo glasanje, šta kaže narod. Da li ljudi vi mislite da je gej? Zato što meni je žena ovo rekla da uzmem, da uzmem kao matching narukvice. Inače, njena je u Milanu sad se onako resize-uje, zato što je malo velika. Ali imat ćemo matching narukvice i zato sam je i uzeo, da imam matching sa svojom ženom i sad ne bi uzeo da mi Milana nije rekla. Ali evo, 75% ljudi kaže da je gej. Nije gej. Nemaju oni pojma. Moraš malo glasije, pobegla se mi... Nemaju pojma, to sve seljaci. Ste čuli šta vam je rekla? Seljačine jedne, sve vam jebem krvalo. Ali, brate... Pa meni tebi govore da si ko gej. Dobro, nego, brate, ne možeš da odeš u drugu sobu zbog svetla i još da šapućeš, brate. Mikrofon te ne može uhvatiti toliko, brate. Ne možeš toliko bežati, koji ti kurac. Promenili smo brand torbice, Dior. Ovaj put je Dior, nije Louis V. Da probamo... Opet nisi Hermé uzeo. Ljudi, nisam uzeo Hermé, jer smo ušli u prodavnicu Hermea i pitamo, izvinite, ali možemo mi da kupimo torbicu? Ja bih bio spreman da puknem ono 30.000 evra na moju ženu. Ma 50, koliko je Birkin? Neki ono 70, 80, 100, Kroko, 400.000 evra. Kupio bi. Ali oni debili me gledaju tamo u šorcu, razumeš, ono u mom Nike šorcu i misle da sam sirotan neki, razumeš. Iako imam čuku od 130.000 evra, oni misle da sam ja sirotan. I ja ih pitam, kao možeš se kupiti torba? Sačekajte, sad će ovaj. I čekamo tamo u prodavnici kod digitalci, stojimo, znaš. I ja pitam, dobro, izvinite, ljudi, jel može, samo da znamo, jel može da se kupi uopšte torbica? Kao nije sporno, samo mi reci, može ili ne može li kao, mora da se čeka, znaš. U Milanu, znaš, mora se staviš na wish list, kao Rolex, brate. Hermé je napravio priču kao Rolex. I Hermes. I bukvalno da, lista čekanja, bla bla. Evo, kaže, Birkin je kao Rolex, lista čekanja. Gubljenje, ISKR, kupit ćemo kod resellera, skuplje jeste, ali ćemo kupiti. Pre ću kupim, brate, neki mini Kelly, ono 10-20 hiljada evra skuplje,
nego da tamo onim snobovima udovoljavam, gde kao morate da čekate, gospodine, stavite na wish listu. Pa znate koliko sam puta čekao Rolex na wish listi? 0 puta. A koliko sam Rolexa imao zlatni, hoćete me posjetite? 5. Ovaj AP wish list sigurno se čeka brat bratu 5 godina. Znate koliko sam čekao? Čekao sam 130.000 evra. Moram da vežbam naš buržujski smeh. 130.000 evra! Ajde, moramo da vežbamo naš buržujski smeh. Moramo da, brate, vežbamo buržujski smeh. Ajde. Kakav je kompleksaš? Ne, ja baš zato što neću se kompleksiram kao ovi ljudi što se kompleksiraju. Razumeš, ja sam bukvalno izašao iz prodavnice. Brate, neću, čekam, boli me. Kurac. Ja da čekam. Ti te torbice uzimaš sebi, Milane samo var. Da. Dobro, okej. Ali da, tako da sam izašao, brate, iz Hermea, otišao, kupio, brate, Dior torbicu i rekao, GG, kupili smo neke, Papučice. neke, čekaj, neke još poklone. Elem, torbica za mog prijatelja Guha. Dabove u četu, ali neću pokažem torbicu, zato što hoću njemu da dam, da odradi unboxing, logično, svoje torbice. I moram da kažem da je nisam ja platio, nego je Guh pokri facu. Nego je Guh, kako se zove, meni poslao pare i ja sam kupio torbicu. Šta bre, nije Nova godina ga častim 3.000 evra bure za torbicu, brate. Ja, gde ti je komplet? Kompleks. Kompleks je tu. Da. Sad, gledajte šta sam ja, pošto Milena nije pronašla nešto mnogo stvari. Ideja je bila da kupimo Mileni Birkin ili mini Kelly, neki nešto tako, da puknem nešto sumanuto love i kao to je to Mileni, dosta je shoppinga naredna 2 meseca. Sledeći u avgustu. Kako zove, i brate, i kurac, u Hermeu, to moraš te staviš na listu čekanja, pušenje kurca, aj čao. Tako da nisam je kupio nešto mnogo stvari, kupio sam joj tu torbicu i kupili smo, izvoli, otvori, vidi ovo, brate, vidi kako imaju posebna pakovanja, gledaj, lice, evo ga, izvoli, otvori, da vidimo šta si kupila, ja ću jednu ti drugu, može? Ajde. Čekaj, moram da pretim facu. Samo približi, brate. Baš su lepe. I slažu se uz torbicu. ISKR. Čekaj da vidimo, se slažu uz torbicu. Baš su lepe. Inače ona je gazila ovim papučama, brate. Elem, jel se slaže? Pa može. Može da prođe, ne slaže se nešto idealno. Da, malo je previše. Tamnije. Ali dobro, koga boli kurac, realno. Bitno je da smo prefleksovali Dior papučama. Dior papuče, ludilo. Elem, jake papuče koštale su, ne znam koliko su koštale. Pa nema pričaš da ti ne znaš, nisi nikada da si ti platila. Pa znam, ali nije ništa rekao. Inače, Milena je platila večeru, i to jaku večeru, hvala ljubavi. Ali bez zabavanja, šalim se, ne znamo koliko košta. Ne znam ni kako ona nije zapamtila. A dobro, to je lep život, brate. Ja nisam čula. A zamisli brate, samo uđeš u radnju, čilaš, biraš šta hoćeš, muž ti ispuni svaku želju. To je moj zadatak, moj cilj. Da svoj ženi ispuni svaku želju. Koja sam ja mrtva papuča, buraz. Dobro, to što je platila moja